Moje današnje gošće Lidija Ćilić, ja sam imala veliku dilemu kako da je predstavim kao pisca, boksera, ženu fajtera, u svakom slučaju žena zmaj. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. U stvari i dečijeg frizera. Da, humanitarca, ali da krenemo od početka. Gde je početak? Od detinjstva, čubure, pa nadalje, ulice, Baba odrastanja. Višnjine. Da, sve je to Da. zabeleženo negde u knjigama odjednom. Pa ulica, to je moja ulica, Baba Višnjina, gde sam rođena i gde mi je i majka rođena. Otac je do duše pokojni sa Dorćola, ali to ne računa taj kraj. Nekako se on Dobro. udao. On se udao, kao i svaki dobar alkoholičar. Pa detinjstvo, kako da kažem, nas je pet sestara, mislim, na Čubori, to je bio sirotinski kraj, to nema veze sa ovim što se danas zida i pravi. Tamo baš kod Šiptarca Parkića, kod Kalinić kafane, tu smo odrasle. I čini mi se da me ulica naučila svemu. Mislim, to je, da se ne ponavljam, jer sad čujem ulice, najveća škola i tako, ali nekako kada odabereš društvo ili tebe društvo odabere, onda znaš šta treba da radiš, šta ne treba da radiš i kada se nagledaš svega i svačeg, ako si dovoljno ovako zreo, već od malena, ako nemaš vremena za to ono nevino detinjstvo za koje ja stvarno nisam imala vremena i ne ono patetično, nego jednostavno takav je bio splet okolnosti, onda ti biraš šta hoćeš, šta nećeš i dobro je nekada, to sada ja preporučujem roditeljima, ali oni sve manje i manje puštaju decu, da ipak pustiš dete, a da ga pratiš. Mislim, i među te ljude koji, ajde kažemo, nisu dobri iz nekog razloga. Dobar izbor, da. Da. Tako da, ja sam rasla, mislim, i tamo i vamo. Gledala sam i jedno i drugo, pa sam odabrala, kao što sam odabrala da se nikada neću udati za alkoholičara ili za nekog ko pije ili praviti s njim decu, eto. Mislim, to je, na primjer, ono što ti kao gledaš i nosiš iz kuće, pa ponavljaš istoriju. Ja sam gledala da se ta istorija kod mene ne ponovi. Nažalost, tako je bilo, ali svako ima svoje izbore. Da su to greške ili nisu greške, da li to neko, znaš, mislim, za mene je to A kako greška. je u tom momentu odrastanja, kad ti praktično nisi ni svesna šta ti se sve u glavi dešava, koliko je teško i na koji način je moguće odupreti se toj drugoj strani? Kad si između, da kažemo tako, dve vatre, dobrog i lošeg, ovo loše je svakako primamljivije u momentu kad si tako mlad, Da, kako je moguće se ali pa odmičeš? ne znam sad, ne mogu u svoje ime, jer nekako majka je govorila nisu svi Lidija, meni nije to bilo jasno, zato što sam se uvijek pitala kako ovaj to ne može ili ovaj to ne može. I ona mi je samo to odgovarala i jedino čega se sećam to je ono kao ja za tebe ne brinem. I uvek sam se mislila, mislim, ona za mene ne brine. Kao dete misliš kao vidi, ona za mene ne brine, nas je pet. I stvarno je tako na kraju ispalo da sam se ja nekako najbolje, kako da kažem, izvukla. Jer kad si u toj nekoj, mislim, pet sestara, otac Da. alkoholičar, eto, to je u rekvijumu. Majka, mislim, ono, sa nama, on je tu, mislim, kako da kažem, jedna sirotinska priča, ozbiljna. I to mislim, to nije, znači, ona je prava Beograđanka, oni su pravi Beograđani, nije to neko koji je kao došao sa sela pa pravio decu, nego jednostavno, tako je bila se sredina, ali i okolina. Što je možda i vadilo situaciju, jer su opet tu postojala ženska deca, koja Dobro. su bile u sličnoj situaciji, nisu bile tako velike porodice, ali su se svi nekako okupljali i to nije smetalo čak ni ocu, a ni majici, iako nas je mnogo u malom stanu. Tako da moguće da je tu negde nešto, verovatno, moja mama nekako instinktivno znala da je bolje da smo svi tu na gomili i da se tu sve dešava i da to njoj ne izmiče kontroli. Tako sam sada, recimo, i ja mama da pustim, a da ne izmiče kontroli, ali mislim, na drugačiji način, naravno. A to kao da ne odeš, dobro, mislim da te nekako Je li bilo momenata kad si imala te, da tako kažemo, nepristojne ponude,
Od muškaraca ili... Generalno, toga mislim, uvek i na imam... poslove i uopšte nekako sam bila linija zaštićena. Da ne odeš na tu neku drugu stranu. Ne, zato što ja sam i bila, mislim, u takvim sredinama, ali sam uvek bila zaštićena. Što se toga tiče, ja sam... Kako misliš zaštićena? Pa, recimo, onda, ne znam, ja sam radila sve moguće poslove, ne znam, od pijace počevši jer sam rano postala mama, uzela dete koje nisam rodila i nije mi bilo sramota da stojim na Kalenić pijaci, tako da se, bila sam mlada i onda ti ljudi okolo na neki način te ipak štite jer vide nekog ko je sam tu, ko je došao ono, odjednom, pojavio se na pijaci i sad vidiš ti neko dete koje je urbano i koje se smeje svemu tome, i onda ti nekako uvek neko ponudi, nekako te prihvate kao da si i njihovo dete. Tako je počeo i neki šverc 90-ih, pa ne znam, tu sam isto mogla, ali ja nisam bila svesna, ja sam imala samo potrebu da preživim. I znala sam da ako negde napravim kiks, mislim, šta može da ti se dogodi, možda, mislim, do toga sam bila svesna, da nisam žela da odem u zatvor ili da odem, znaš. A to s muškarcima, mislim, to je kod mene lako rešivo, mislim, ili mi se sviđaš ili mi se ne sviđaš, ne postoji sredina, ja to jasno pokažem i tako da ja nisam imala problem. To je, ako žena svesna sebe i zna da li hoće ili neće, to je s muškarcima lako rešivo. Možda će neka da me osudi, neka neće, ali mislim da njima je lako dati do znanja da ne želiš ništa. Oni mogu biti uporni koliko god hoće, ako ti ne želiš, to se neće dogoditi. E, jedino sad nisam neki manijak, ali eto, hvala Bogu na to. Na takvog, nisam naišla, verovatno bi se potukla nešto, pa bi možda i pobegao. Rekla si da si u to vreme bila jako mlada i već imala dete koje nije tvoje, koje si usvojila. Kako je do toga došlo? Koliko si imala tad godina? 17, da. Moja mlađa sestra je bila još mlađa od mene i rodila je to dete i sad da ne pričam baš toliko, mislim, intimnu priču i uopšte nije patetična, ja nisam bila ni svesna da ću ja sad to dete nekako i da otmem na neki način, jer kad sam ušla tu gde ga je ona držala kad ga je rodila, ja sam se šokirala i ja sam pitala kao da povedem kući da okupam to dete, ovo ono, i ona mi ga je na kraju donela, znajući da ja sam već pre toga čuvala jedno dete i ceo život sam, mislim, nas je pet. Ti sad, već se rodilo jedno dete od najstarije sestre u porodici i ja sam nekako s decom non stop. I ona je njega dovela i ja ga više nikad nisam ni vratila, nije ga ona nešto ni tražila. Tako da je Boban ostao tu gde jeste, ali ja nisam bila nešto zatečena. Ja kao da sam imala taj zadatak, to ne mogu ja da opišem, jaoj, pa mislim, bilo je trenutaka teških i gladi i ne znam čega, ali mislim, kako ti kažem, kad je velika porodica, da. Ti već navikneš od malena, ja zato ljude pitam, ja se ne sećam kad je bilo bolje, stvarno, mislim, kad mi počnu priču o nekim lepim vremenima, Titovim i to, ja kažem, ja se stvarno toga ne sećam, sećam se da je bilo još gore, možda nismo mogli da pričamo, možda ste vi išli na letovanja, zimovanja, na kredite, nemam pojma na koju foru, ali to nas je sada sve stiglo. I tako da se stvarno ja ne sećam tih boljih vremena, mada se nikad nisam mnogo ni upuštala u te teme, zato što eto, ako sad ti sa 17 godina već dobiješ dete, ti moraš da se nekako samo na to fokusiraš. Onda, mislim, onaj rat i ono, ja tu ništa nisam primećivala. To je mene, samo je bilo da ono kao zaštitim njega, sećam se, ono, padaju bombe, ne znam, uopšte mi to nije kao sad neka jeziva priča, bombardovanje. Meni je jedino bilo to, eto, da kao mi preživimo, da ja njega sačuvam. Uopšte mi je to bombardovanje bilo i otišla sam kasnije u Južnu Afriku i pričala, reku, pa to je za mene bilo najlepše doba. Ta Beograd je bio prazan i šta ja znam, i sad ljudi koji su u inostranstvu, kao ti nisi normalna, ja kažem, pa ne, stvarno je bilo tako, bilo je svega, mislim, nije bilo kuža, bilo je ono, uveče se kao izađeš, čak možeš da izađeš da prošetaš, ovo ono, ništa nije, jer eto, ja inače nisam izlazila ne znam gde, ne možeš da izlaziš da ostaviš dete, tako da je meni bilo ono, i onda oni kao ti nisi normalna. Ti, mislim, sa 17 godina nisi svestan toga što se dešava, niti je mene zaista nije zanimalo ništa, osim da, eto, to preživim i sačuvam, očigledno je to moj zadatak i
automatski kad ti imaš te godine koje su najkritičnije i za jednu devojku i tu ono bedu i sve, automatski mislim da je mene Boban to spasao. Mislim da ja ne bih otišla na neku drugu stranu, ja nisam taj tip. Ja sam bila sa takvim ljudima, družila se, viđala se, poznavala ih, mislim, to je, ne možeš da ih ne upoznaš, pogotovo 90-ih, ali ovaj, mislim, čim nisam počela pušim, pijem ili ne znam šta dotle, mislim, ono, u školi, osnovnoj i srednjoj, što bih onda nešto išlo dalje. Mislim, te neke stvari, počneš od toga, znaš, kad te to ne zanima, nešto kao da probaš to, zašto bi me zanimalo bilo šta drugo. Tako da sam nekako uvek znala šta neću. Nisam znala šta hoću. To ni sam nametalo. Ne znam. Zato sam do ovde i došla, zato što nikad nisam imala neke želje. Kako, mama mi je u jednom trenutku kao nešto smo, ono kao, pa šta bi žela, jer ako nemam pojma, ja stvarno, i onda mi je ona rekla, pa mnogo si mlada da nema želja, ona se tu iznenadila, ali ja stvarno nemam neke želje, da kažeš, ono, jao, sad, ja bi to i to, ja bi sad ovog leta, ma ne, meni se sve dešava. I to je trenutak kako se desi, i to je jedina istina, znaš, mislim, prosto, znaš, kad tako nešto pomislim, znaš, ništa ne poželim da imam, ne poželim neki auto, ne poželim. A jesi požela ikada da budeš pisac? Ne, ja sam... Kako je do toga da budem, ja sam želela da budem ovaj, neki astronaut, sećam se u školi, kao šta bi volela, kao popunite, kao ne, mislim, neke nebuloze, znaš, stavljali nam. Ja se stojim kao astronaut, da letim iz padurana, da vozim avion, da... I onda, kao pošto sam verovatno jedina devojčica koja je to napisala, onda je ona sutra došla i kao, pa ajde malo neki realnije. Nije rekla, ti si Lidija, mislim, nerealna. I jedino sam stavila glumu, zato što sam već me Mika primio na glumu i to od milion dece, ono, u Radio Beogradu. I onda sam stavila kao glumu to, ali sam negde u sebi znala da je to nekako najgori posao za ženu i sad isto... Molim Boga da mi dete ne odu u glumice, da, u čerka. E, kad si spomenula Miku, kako je bilo u Mikinoj školi? Super je bilo. I kako ti se čini sve ovo što je njemu pripisano? Pa mislim da je malo, pazi, ja sam bila mlada, to je, na primjer, 74. pretpostavljam, ja mislim da je Đuričko bio sa mnom, ja sam otišla brzo. S razlogom, naravno, ali to nije bio Mika. Mika je bio strog, ali si kod njega, ja sam kod njega, recimo, ja nikad nisam volala da učim, ali kod njega sam sve volala da učim, od abecede, kod njega si morao samo da ono što ti zada, da to uradiš kako treba. I jeste bio strog, ali je voleo da se šali, mislim, nekako prepoznajem neke te neke stroge fazone kod vaspitavanja dece kod mene, a opet tu dozu humora. Tako da, možda ja nisam, ne mogu da osuđujem te devojke koje sad govore o njemu, ali ovaj, to je bio još Radio Beograd, znači nije bila njegova privatna škola. Pa ne znam da li je početak, puno je ljudi, ja sećam kada me dovela, sestra me dovela, ne znam ni zašto me dovela na tu audiciju. I kako sam ja, znaš, nas je desetoro recimo primljeno, to je mala grupa u Radio Beogradu bila, tako da je Mika već bio mlad, ali se znalo verovatno za njega, ili su ljudi znali da je besplatna škola, to se nije plaćalo, ali se znalo da je već on ozbiljan onako profa u tom rangu. I ja to nisam znala, eto i to mi se dogodilo, eto možda je dobro što sam otišla, ali u principu je meni on okej tip, stvarno. A sad, da li je to sad on radio? Pazi, po meni, evo, kao ženi, ne može niko da me uceni, da mi kaže, jer ja bih to odmah njemu rekla, da ne dolazi obzir. I naravno da bih rekla svojoj majci i ocu, ne bih ćutala, jer zbog čega da ćutim. To je meni van pameti, što se ja stidim od svoje majke, ja ne stidim se da to radim sa Mikom. Mislim, malo mi je, te neke stvari su, ili bilo kojim drugim, pa postojali su profesori, nastavnici u Svetog Save školi, sećam Lasika iz Ota, koji nije bio normalan, koji išao i, znaš, devojčice Pipko i to Štipko i, mislim, neću mu kažem ime jer to prošlo, to su oni radili, to bilo smešno, do duše sam malo bila ko nedonošče, ali ja kad to sad pomislim na te nastavnike u osnovnoj školi, pa u čemu je razlika, mislim, hoću joj kažem, jednom sam pričala baš na tu temu i zaista sam se onda zapitala, pa Mika je na svakom koraku, ako ćemo baš o njemu, ali ipak nekako
Ako si već toliko svestan sebe, ako si otišao da se baviš glumom, znači da onako stojiš iza sebe, da nemaš tremu, da, da ne možeš ti da tek praviš. Tako da pristaneš na te neko, znači da ipak imaš neki viši cilj, pa onda posle toga da želiš da se osvetiš, ali ne treba ti ovaj viši ovaj cilj da preživiš, da bi se, znaš, da. Ja mislim to, a ako je neko stvarno morao da trpi da bi to postao, onda tu šta plaćaš, je? Mislim, jasno. Kod Mike plaćaš da ideš. Nije ti to osnovna škola i srednja škola, te zlostavlja profesor. Jasno. Prema tome, znači, treba i tu da se zapitamo. Nekako sam, da ne bude da sam uvek na muškoj strani, nisam uvek, stanem naravno kad je neki fajt i nešto uvek, iako kažem posle drugaricama, mislim, ne da nisi u pravu, nego ono, ali ipak stanem na njihovu stranu. Tako da mislim da je ovde malo to onako prenaduvano i okej, ako neko hoće slavu. Da. Tako ja se slažem. Mislim, ne, ja nikome ne sudim, ni Miki, ani devojkama koje su to sve preživljavale. Jer gledala sam par njegovih slučajno, ono, pričaju devojke da su oduševljene, da isto, ono, su išle kod njega na glumu, jedna je postala ne znam šta, druga ide u životu, nikad nisu imale takvo iskustvo. Tako da, nekako, Mika je taj pravi pedagog bio, znaš, onako, strog, ali pravedan. E sad, ako ti hoćeš da pristaneš na to da spavaš profesorom, da bi završio, to nemaš, to imaš na svakom fakultetu i toga, to i u književnosti i gde hoćeš, toga sam se naslušala kao i diploma i svega, ono što svi znamo, a ćutimo, tako da ja znam puno devojaka koje su završile fakultete na tu foru, ali eto, nisu se posle svetile, bile su dovoljno mudre, jer im trebaju profesori i dalje. Jasno. E, ajde se vratimo na Rekvijem. Kako je nastao? I kako, ispričala si mi kad smo se dogovarale za ovaj razgovor, kako je Rekvijem završio, kako su žene ipak završile na Hilandaru. A na Hilandaru, da. Kako je Rekvijem nastao, da. Da, ja strašno iritiram ljude kada to kažem, ali to je živa istina. Pa dobro, to je, eto, jednim delom moja životna priča, ali nekako puna je humora. Kako si uopšte otkrila kod sebe taj poriv za pisanje? Pa zato što sam igrom slučaja bila udata za pisca. Pa kad može, on može i ti. Nije. Nego sam ja počela da izbacujem dijaloge i da pričam priče i da pišem priče koje je on, na primjer, dopisivao. To je Zoran Ćirić. Jest. I nije to nikakva tajna. Prosto kao nešto napišem, ovo ono, on dopiše dve, tri rečenice to. I onda je rekao, ajde ti sada, znaš, nije bio toliko sebičan, nego je, ne može taj moj sleng, on kao Nišlija, da izbaci, a provalio je da ja imam taj smisao za dijalog. Znaš, da je to nešto što stvarno je retko da ti možeš u sekundi da uzmeš šest likova i da ih to su različiti likovi. A to se kod Kvintnog kruga, ovde je možda bilo lakše, teže napisati roman, ali kod Kvintnog kruga da imaš puno likova koje uopšte ne poznaješ. Mislim, bila sam u toj kao ekipi, ali su likovi izmišljeni. Dobro. Tu se otkrilo koliko je, mislim, moja mašta od crtača do ne znam čega, sve sam ubacila. E, i tu je on onda mene terao da, pošto, mislim, tebi je dosadno, on je naravno izbegavao da piše kao što ja sada izbegavam i ne radim, a i pravo da vam kažem, ovo vreme nikom više nije ni do čitanja ni do pisanja, mada ja čitam, trudim se. Dobro. Tako da je tako, Rekvijem je nastao kao drama, kao dramsko delo, i ja ga imam u drami. Koja možda je još bolja od Rekvijema, ljudima je lakše da čitaju to kad je nešto urađeno samo slikovima, pa dodaš malo didaskalija. Ti onda ubaciš kako izgleda soba, gde su one bile, kad su došle sa sahrane, 3-4 rečenice, onda ipak moraš da opisuješ malo. E sad, ljudima je to malo smanje. Kad imaš 6 žena, ti sad treba povežeš ko je Sanja, ko je Cica, ko je Lidija, ko je... I on je tu meni rekao, jesi sigurna da ćeš prava imena, i u ruku, pa drugačije neću da pišem. Onda ako nisu prava imena, šta da sada... Pa da, kao to jedino Bukovski radi, ali to se nije pokazalo kao dobro. Možda te tuži sestra. Ma, rekao, to me uopšte ne ide. Ili to pišem ili ništa. Tako da je on tu navaljivao na to da ja to, da istrajem u tome stvarno.
I video da radim kratku formu mnogo dobro, kratke priče. I ja sam napisala par kratkih priča, on je rekao samo tako, bez ikakvog, bez ikakvog ono, doterivanja. Toga nemaš u književnosti. To, znači, to, zaboravi na to. Ne, on je rekao to piši, jer to ne postoji u književnosti. Svako ko je završio književnost, on će da licka, da, znaš, da to doteruje i da pokvari priču. Uh-huh. A ti kad daš krvi meso toj priči, automatski svakog će da zainteresuje to što se dešavalo. Nema tu mnogo opisa šta je bilo sad u ovoj sobi, ti i ja sedimo i šta je bilo okolo, koga to zanima. Samo ih interesuje ovo, krvi mesa, ovo što ćeš ti mene pitati, ono što ću ja reći. Da, i to sad treba staviti u kratku formu, a naravno, onako kako smo počeli, moramo i da završimo razgovor. Ja sam samo to znala, a pošto sam od malena, još od škole, volala da samo čitam, ništa me drugo nije zanimalo. Očigledno da je ovo u stvari i zbog toga. Uh-huh. Ja sam onda to, i čak sam čitala one teorije književnosti, a zašto, ja to nemam pojma, zašto to meni bilo interesantno. To je mama imala puno tih knjiga i onako nju sam stalno gledala kako čita, iako je imala petoro dece, čak je srednju školu završavala sa nas pet, mislim da ne poveruješ. I posle toga, ono, ta žena je trebala samo da uči školu, ono, nije trebala da će teći, ali eto. I automatski, onda sam tako ušla u književnost i onda se to meni kao dopalo, ali sam već bila spremna na nož da će me dočekati, naravno. Mm-hmm. Kritika, misliš? Pa kritika me najmanje dočekala. Kritici se dopalo, jer kritika zna da kako piše Ćirić, kako pišem ja. Znaš, ljudi to znaju. Naravno da je bilo i oni kojima se to nije išlo u prilog i kojima je vjerojatno bilo krivo ili je to tako lako, mislim, koliko god da si pisac, muž ili ne znam šta, to ti je kao da uzmuš dete pa daš, znaš. Uh-huh. Nije to baš tako jednostavno. Je li bilo onih malicioznih koji kažu da ti Zoran piše? Pa verovatno i za ovu, i za... E sad kad je došla kratka forma, on ne zna takvu kratku formu da piše i ne može da prati taj sleng, onda pesme, mislim, nemaju veze sa... Čak se on iznenadio, kao pa dobro ti ovo, on kao negotivi pesme, ali kao dobro ti ovo, znaš. Jer ja sam uvek, stvarno, ona, njega cenila kao pisa i uvek sam ga pitala, znaš, ili njega sam kritikovala vrlo. Tako da, pa postoji dan danas. Bože, dragi, ja kad bi se ti... Ja sam, ali on je odmah meni rekao, ti hoćeš da uđeš sad u književnost, hoćeš da obiviš, jesi sigurna? Sigurna sam. Ali već sam znala sve njih. I sve šta će ko, šta ko radi. I sve, nekako sam bila spremna, mada nije ti sve jedno, ali sam furala. Bila sam mlađa. Znači, onda dati neku snagu još inate, sad ću da ti pokažem da mogu još bolje. E, a kako su to prihvatile biblioteke, to je tek iznenadilo narod. Znači, jer biblioteka neće tek tako da te prihvati. Mm-hmm. Biblioteke su me odmah prihvatile. I to se njima dopalo. Šta misliš? Pa pa zato što je to nešto što... I pazi, plus psovke, što po bibliotekama, po manjim mestima... Teško je. Da. Dobro, naravno, kad čitaš ti tamo, ali... ove urbane sredine, Beograd, to oni će te više osuditi što se tiče pisanja od manjih mesta. Oni to vole, oni ljudi vole zdravo pisanje, vole krvi i meso, vole kad pišeš o seksu, vole kad opsuješ, vole, jer to je njima sve kao, a ovdje smo svi kao fini. Ja, tako da, tako da nekako u biblioteke je teško da uđeš i ja sam odmah ušla u biblioteke i tako da sam, evo, i ja imam već 4-5 promocija od kad mi je izašla knjiga od oktobra i već imam zakazane, znači, za UB i za, treba se dogovorim za Sremsku Mitrovicu, a prvo me je pozvao Novi Pazar na Damski festival, recimo sa Kvintnim krugom. A to se sve dešava posle, znači ovo korona, ovo ono, i to kad su kao malo otvorili, ja sam prva bila, mislim, ono koja je bila pozvana. Tako da mi je to milo i naravno da postoje oni maliciozni, ali su oni meni živi zdravi, ja sa njima nemam ništa. Mislim, meni je to sad sve smešno, bukvalno. Ja kad gledam književnu scenu, kad gledaš, mislim, ne da sam ja iznad toga, nego iznad tih dešavanja sam. Sad su komentarisali opet Ninovu nagradu.
Opet je žena dobila? Da, žena je dobila koja je divan pesnik, Milena, ne, nego radi na neki scenariju. Ja nju pratim, ali ja kažem, kod nas je sve osrednje. Jer pratim i, mislim, čitam, mnogo više sam čitala svetske književnosti, a sad sam uzela čitam i više na našu domaću. I nešto što sam propustila da ne bude, jer kad sedim sa piscima, oni vide da ja jedina njih čitam. Uh-huh. Ja kad, oni ne znaju da ih ja čitam. I kad počnem da im pričam o njihovom delu, oni me gledaju belo. A kako im se to dopada? Pa da, naravno da ti se dopada kad neko koga ipak vole u književnosti. Za mene, na primjer, Pištalo mi je napisao jednu u inbox. Prvi put sam seo sa Savom Damjanovim, koji je profesor na fakultetu, i ne znam, par muškaraca. Uh-huh. I pričali smo nešto o tebi. Prvi put da smo pričali o jednoj ženi koji je pisac, mislim, ono, mlađa sam od njih. Uh-huh. A da niko nije imao ružnu reč da kaže. I ja sam se tu onako, kao, bukvalno su te svi hvalili kao i da si ortak, i da pomažeš, i da ovo, i da ono. I ja sam ništa nisam rekao. Ja sam tu rekla, pa fino, kao, drago mi je da to čujem. Jer on nikad ne bi meni to ni napisao, da su oni nešto ono. Da, jer se i on iznenadio da niko nije imao ništa da kaže o meni ružno, mislim. Jer zaista, ako ne, mislim, ja svakom tu nešto, ako mogu pomognem, ako ne, znaš, uh-huh. uopšte se ne obazirem. Nešto sam u početku kao, znaš, mislim, šta imam ja od toga što ću reći nekome da loše pisa, zašto mu pokvarim neku radost ili nešto, ako to nije na mom nivou čitanja. Možda sam ja pa prečitala jedan mm-hmm. majstor koji me uhvatio ispred salona, koji je zidao preko puta, rekao, sine, aj ti malo da prestaneš da čitaš. Jer ja sam samo sedala na nekoj hoklici i čitala. Meni je dosadno to najbolji znak iza. Ja se samo isključim i negde odem. I onda ljudi pričaju, ja gledam. No, i ne znam gde sam. To mi se desilo, snimala sam Ja volim Srbiju. Uh-huh. Ja ne znam uopšte u jednom trenutku gde sam. Mislim, to je neverovatno. Mislim, stvarno je bilo da sam se isključila i jedino je on to naravno primetio kad je gledao. Jer ja nemam pojma ni, ja se posle više ne sećam kad sam došla, ja se nisam sećala kako je tekao tok emisije ni na kraju. Znaš, kad me pitao, je rekao, nemam pojma, ja sam znala kao da smo mi tu pobedili, ne kao, nego stvarno tako teče emisija. Uh-huh. Ali kako je to bilo? Tako da sam došla, tako da sam u nekako, ajde se vratim na posle, pa da mislim da tu negde imam neki bug i da uh-huh. meni u stvari u ovom ovozemaljskom svetu dosadno. Tu sam recimo Agora Šaponja, pitala sam ga kako to da meni je interesantnije, na primjer, da sedim u manastiru i sama i da budem ono, ništa mi tu nije potrebno, a on je psiholog čovjek i tačno zna, pošalje mi knjige koje ja volim da čitam i da opasan je, ali stipsa je i onako, ali zna tačno da izabere pisce i tako neke stvari, tu ga, i zna koga prevodi i tako. Opasan je u tom krimi svetu, to o tome ćemo pričati, ali nekako je znao, on je čitao Rekvijem i to mu se dopalo i nekako je tu mene već pročitao. A i ovako viđa me, znaš, često. I onda sam ga ja pitala, hajde sad mi reci, pošto si ti u stvari psihijatar, psiholog i to, ti si doktor. On je rekao, zato što ti živiš na ivici, znači ti si na ivici ovog i onog sveta. Ti nisi i zato je tebi književni otac Sava Damjanov. Znaš, zato što i on tu negde, hoda po toj ivici, ne zna gde bi. Uh-huh. I u jednom trenutku se samo odluta, mislim, neću sad da kažem šta Sava možda ode da popije, mene neće ni alkohol. Nažalost, ali je tako. Znači, popijem dva pića i to je za mene glamoran kafetin. Tako da, eto, to kao probala sam da nešto popijem, mogu, ali neće me ni alkohol. Tako, evo, malo sam možda otišla od teme, ali je sve u principu... Taj rekvijem. Da, ono tako što... je nastao. Da, to si me pitala kako je nastao. Da. Pa tako je nastao. Onda sam ja nastavila dalje sa pričama, uh-huh. sa pesmama, sa pričama. Pesme sam čak ispakovala kad umrem, da Andreja ili Boban objave. Uh-huh. Pa mi je onda Zlatomir Ivanović rekao, daj vreme me zezati, daj da probam te pesme. Onda su se ljudi stvarno oduševili s tim pesmama, jer u njima imaš onako i psovke i krvi, mesa i svašta nešto. Uh-huh. I onda se to njima dopalo. Međutim, ja, kad mi kažu pesnik, nekako ne da, ne posle Puškina, ja ne vidim
Ja ne vidim pesnika. Moram da se vratim... Da ne grešim dušu, ima, ali... Da se vratim na pređašnju temu, otkud Lidija Ćirić kod Arkana i Cece. A tad sam bila Jeli Sočić. Aha, okej. Tad sam bila mlađa, to je 98. E, to je isto priča, to mi je došlo, a prethodno sam sanjala njih. Ja ne mogu to da objasnim, ali sam inošto sanjala. Si poznavala ili ne? Nego je moja sestra zazvonio telefon i zvala neki čovek koji je bio nešto, da li u gardi, šta ja znam. Ne sjećam se šta je on tu, valjda su bili na ratištu. Tako da, to je bilo, sestra mi je stanovala preko puta hotela Jugoslavije. Tražio je neku drugu malu, kao jao, Ceca traži za butik devojku, a ja sam bukvalno s treninga došla u trenerci, bila sam u majici, u sivoj trenerci i u patikama. I došla sam do sestre. I ona kaže, nije tu ta Maja, kao tu je Lidija. I rekao, daj bre, rekao, kakav, rekao, butik, mislim, ja i te haljine, mislim, gde to ide, znaš, ono, ja, onako, malo, i on kaže, pa, verovatno, njemu rekao, naći ću ti, pa nije smelo se pojavi bez, verovatno, ja sad nemam pojma, gde ide. I, pa daj kao nek pređe preko puta, ja rekao, daj da pređem preko puta u trenerci, bre, i patikama, gde se ide tako za posao, bilo koji. A dobro, nek pređe, pa nek kaže. Rekao, dobro, ajde, preći ću da kažem. Kao dobra je plata u to vreme, 500 maraka. Svi imaju plate 3 evra. Ja ulazim u Jugu, nigde žive duše, ja pogledam neke, znaš, ono, haljine, neki cirkoni, nešto. I ona sedi. Ja uđem u butik i rekao, dobar dan, rekao, poslao me Mile, valjda Mile, ne znam se zvao, čovjek 98. Boban tad ima već koliko, znači 92, 5-6 godina. Ja rekao, za posao, ali rekao, evo, ja sam u trenerici patikama s treninga, ako ti se sviđam, sviđam, ako ne, odo. I ona me ovako pogleda, kaže, uđi, šta je s tobom, uđi, kao, to se njoj na... Pa ne, stvarno, šta da kažem ženi? Rekao, ja nisam mogla kući da stignem, samo su me zvali za posao. Kako se zoveš Lidija? Ja, oko moja sestra, divno, sedi. Ja rekao, dobro, sednem, ja. I ona meni kao, pa počela bi od sutra da radiš, ja gledam što od sutra da radim, ali ti bi radila u muškom butiku. Ja rekao, ja sad nisam znala da tu postoji 4 butika. Ja rekao, Bože, hvala ti. Sad ne možda kažeš, neću, došla si za posao. Šale, ja sam mislila da će ona reći, ima ne odgovaraš. Naš, šta ćeš mi trenerci. I evo ga Željko, Željko dođi, dođi. On ulazi na vrata i ona njemu odmah kaže, ovo je Lidija, ali ona je s treninga. E njemu kad kažeš trening, ne pušiš, ne piješ, 98. Znači, imaš dete, može ono koje... I on me pogleda i kao, dobro, kao, super, i pitao me, ja ustanem, pružim u ruku i ja sad ako malo jače, znaš. I ne znam da li me je nešto pitao i kao šta počinješ od sutra da ti pokažem butike. I on je otišao, onda to su s odelima bili, s košuljama, jedan s odelima, drugi s košuljama i tako. Ja sam to već radila kao klinka, Keva mi je bila trgovac, tako da sam ja već znala to sve. Uvijek sam bežala, mislim, od kuće kad dođem iz škole, pobegnem kod mame u radnju, tako da sam to već radila. I košulja, on je kao tu bi radila, od 12 do 8 radno vreme, to i to. I pogleda me i kaže, ili imaš neka takva ko ti? Ja rekao, kao ja, ne postoji ni jedna. I on je tu, znaš, on se nasmeje, bude, da. I ja nisam uopšte imala, kako da vam kažem, ono, neki pojam da je on sad neki tu komandant. Meni nije bilo jasno, ulazim u Jugu, da oni ustaju svi. Znaš, mislim, rekao, zašto vi, znači, koliko sam ja bila stvarno samo u tom detetu, u tom nekom mom svetu, trening, šta je znam, znaš, mislim, neki moj svet, bukvalno, da ja ništa o tom čovjeku nisam znala. Mislim, kao Arkan i Ceca i to, kao videla sam ih na televiziji. Da, niste bili nekako. Ništa, ma kakav ratište, kako je bakar, komanda, mislim, jedna kada pitam jednog, Zenica, kaže mi, zviješ, što vi ustajete svaki put kad ono, rekao, stvarno mi niste, jedino ja sedim. Znaš, mislim, kako ušto da ustanem, brate, kad ustaje. Pa kao, kako komandant, rekao. I on je onda meni polako,
počeo da priča o tome, šta se to sve. A rekao, zato odvi mi usta, da oni su se, znači, izledili. Zaista kad ga vidio. A meni je to bilo šta, ko da radiš kod bilo koga, mislim. I on je to kapirao, da ja nemam nikakav strah. Da ja nemam nikakvo nepoštovanje. Imaš poštovanje, neko to radiš kod tog čoveka, ali ne u smislu da se ja njega bojim, pa kao, znaš, i njemu se to dopadalo. I njoj se to dopadalo i nekako je ona meni rekla, ti si Željkova, u fazonu ti radiš kod njega, a kod mene rade, ne znam, te neke dve, tri devojke koje su još tu došle. I čak kad je jedna dobijala otkaz, rekao, pa da, jer on kaže, pa Željko je, ti Željko je dao otkaz, nisam ja. Kao ona je njegova i ti si kao njegova, ja se tu ne mešam, znaš. A stvarno je bila ta kriva, pobegla nešto s posla, trči, mislim, budalaština, znaš. Pa smo je vadili kao, mislim, ne možeš da izvadiš. I onda Lido dođi ti i onda ja nju pitam, rekao, jel bi ti sad to cinkarila? I ona me gleda. Pa rekao, nemoj mi pitati takva pitanja. Stvarno. Mislim, ubudi tu pa stražari. Nemoj da me pitaš nešto da cinkam. I oni su znali da ja, to je njima odgovaralo kod mene. Znaš, mislim, nemoj, ja ti nisam, daj mi otkaz. Tako da sam tako počela i onda su se i butice zatvorili i onda je mene tražio da dođem u kuću. Da radim u Ariju. I ja sam rekla, rekao, ma dajte, rekao Željko, pa da će ispadne ajncer. Međutim, pa ko će u Ari da dođe? Pa tamo nema žive duše. Ja sam shvatila da je on teo mene da drži tu, da ja budem, ako zatrebam za još neki posao, da oni mene hoće kao sigurnog čoveka. E, pošto je ona znala da ja imam, Anastasija se rodila, da ja već imam Bobana, onda sam ja počela čuvam Anastasiju. Tako da... I kako je to bilo? Po slatko, meni je to, pa da, još jedno dete, kao mislim, to je meni bilo ono, kao dobro, sad radim taj posao, mislim, šta ja znam, sad radim ovo. Koliko si čuvala nju? Pa do bombardovanja. I tu je meni, ja sam znala da se ja nikad neću izvući. Mislim, ne izvući, nego da jednostavno kad uđeš, puđeš u kuću, ti sad, to nije kao kad radiš u jugi. Ja sam i dalje imala neke privilegije, mogla sam na trening, da idem na bazen i šta ja znam, tamo u grali, to, jedina sam ja imala to, zato što sam... da ne bih plaćala, mislim, ali nije isto kad si u kući i kad si, mislim, onda se nagledaš, mislim, svega i to mi je dobro došlo za kvintni krug, da te neke spletke, da to kakve su te žene koje tu dolaze, koje, znaš, ja sam to sve čutala i šta ja znam, gledala i onda ti, znaš, shvatiš da ona nema nijednog prijatelja. Šta je tu bilo? Pa ne, neke te tračeve, pošto ja sam ostala čak sa tom jednom devojkom koja radi u butiku dobra, ona je dobra s tom koja dolazi u kuću, pa onda one tu vode abrove, pa onda ova zove mene da pita, jer ako nemam bre pojma, znaš, mislim, neću izgubim posao, drugo se bavim s takvim stvarima, stvarno, mislim, na šta to liči. Jer ja kad izađem iz te kuće, ja više nisam uopšte tu ni bila, jednostavno ja imam svoj put. Znači, to meni nije ono nikakva je kuća, ni, znaš, ljudi ono, čak nisam ni pričala, eto, neki koji su znali, pa kao, pa kako je mislila kuću, ruku, nemam pojma, kuća ko kuće, mislim, šta ja znam, mermerno nešto, to znam da ima topli polit, mislim, kako ti kažem, ti se srodiš tu, ti ni ne vidiš, mislim, to vidiš da ono, moraš da vodiš računa o detetu i šta ja znam, tako da, mislim... Jesi ostale u kontaktu? Pa, posle sahrane više ne. Ali hoću da je pošaljem knjigu. Napisala sam na Instagramu jednom, ovu malo sam čuvala Anastasiju, ona mi je lajkovala to zato što zna, oni, kod nje su sve slike, nijednu sliku nisam mogla da iznesem, osim dve koje mi Ceca dala. Da smo nas dao trenerkama, Anastasija nikako nije smela trenerke, a ja sam uvijek išla u trenerci. I onda sam i nju oblačila kao sebe, i onda ona rekla, ove slike su tvoje. Ovo me i ne treba. Ovo mi ne treba. Da, da, da. Kad si počela da treniraš i koji je to sport u pitanju? Pa, ja sam trenirala kao mlađa, ali sam išla u teretanu. I išla sam neki taj bo, to je bilo baš moderno. Taj neki treninzi gde su žene odlaze kod jednog džudiste Kokana. A onda sam prestala, onda sam prestala da treniram. I počela sam sad ovde u Voždu da treniram, pa ono, kad je počela korona. E, sad dugo nisam ušla u salu posle dve, tri korone. Dugo nisam vežbala jer
jedna za drugom su nekako, radim sa decom, pa su onda soj sa sojom me je hvatalo, pa onda sam kao malo napravila sada pauzu, ali od malena volim boks, ono, Mate Parlo, mama je volela i to sam pratila, išla sam, to je bilo čak ono, sećam se toga da me Čale vodio na boks, da li je to hala Pionir bila ili... ili tu, tamo, kako se zove, da li, ja mislim u hali bilo, ili u... Da. Baš sam bila klinka. I toga se sjećam, a posle Roki, mislim, ono, Roki. Tako da, ne, ali uvek sam to sam baš volela, to i formulu, mislim, to, eto, tako neke, sve nešto, da, ono, pošto nas je pet, pa upiš ono kao, jedno pogrešno ime, mami pa muški paketić uvek ide meni. Jako to ne izgleda sad tako, ali nekako... Jesi prebila nekad nekog muškarca? Bože. Da sam prebila? Pa da. Ne, potukla da. Potukla da. Pravimo sad razliku između toga. Da, mislim. Kako izgleda kad se žena... Pa nisam ja baš fajta kad tučem. Kad se žena potuče sa muškarcem, kako to izgleda? Pa mislim da muškarac onako malo popusti, mislim da više mi onako grebimo. Nije to prava tuča. Da je prava tuča, mislim čemu onda to? Ali ja imam taj stav, da, imam taj stav da sam tako, da mi muškarci dignu ruke kad nešto, tako agresivna sam, mene u principu muškarci nerviraju ako su mnogo nešto navalentni, tako da ja ne verujem ženama u smislu, ja našao me na Facebooku pa me maltretirao, pa da nisi odgovorila, ne bi te maltretirao, ne bi imao prilike i tako, znaš, a opet verujem da su, znaš, sad pomislim, pa nisu svi isti, znaš, ne reaguju svi isto. Ali za te neke stvari reaguješ, brate mili, ako nećeš, znaš da nećeš. Tako da mene izluđuju muškarci koji su kao uporan muškarac, ne, mene izluđuju uporan muškarci koji uporno kao hoće, mislim, jasno mu daš znanja da ništa neće. E onda sam agresivna, onda, znaš, onda to... To uopšte nije tuča, to je onda, znaš, mislim, više postanem neprijatna, tako da i ne mora da dođe do tuče. A sad to baš da se potučeš s muškarcem nekako mi nije. Ipak sam ja nekako, znaš, nežnija nego što izgledam. Mislim, istrpeću ja sve, ali nežnija sam nego što izgledam. I sad sam mnogo mudrija, sa njima sam nekako na nekom, onako... Ali ni da njima pokažem da treba da budu drugačiji prema ženama i automatski da... Je li potrebna mudrost u odnosu sa muškarcima? Da, da. Samo da pričeš da... Da, da, mislim da je potrebna... To sam najbolje... Shvatila sam da sam to prenela na dete. Da bude mudra. Na Andreju? Da. Da sam to na nju prenela, da ona se tako ponaša. Znaš, iako ima 17 godina, ona zna bolje da odreaguje nego recimo ja. Ja i dalje vučem to. A nju sam od malena učila da inati, da ovo i da ono ne vode ničemu. I ona je to savladala. A, znaš, mislim, i onda vidim kad ona, kako ona sada prema svom dečku, i tako vidim tu mudrost. Znaš, i dobro je što sam to prenela na dete. Znači da je, pa kako nije potrebno? Mi nekad zaista, mislim, i dobro jesu i hormoni ovo, ono, mislim da mnogo više stradaju muškarci. Iskrena sam u tome, zato što smo odjednom nekako dobile ta prava, a ja sam ih imala uvek. Nikada nisam tražila nikome nikakva prava, nego sam ja smatrala sam rođena sa tim. I to je to, mislim, i automatski ja sam imala taj stav. Tako, to je verovatno i vaspitanje, mislim, nikad nisam imala u kući sad nešto, da je neke specijalne zabrane, zato ništa nisam ni pokušavala da radim. Loše. Aj sad opet da ne pljujem mnogo žene, ali nekako mislim da preterujem, evo ponekad i ja. A zaista nekad su hormoni u pitanju, nekad ne možeš da se, ali za sve postoji i lek ako treba. Nekad mislim da oni mnogo više gutaju nego mi. E sad, ako je žena opet tu i priča tu priču da je ona morala da gutaba, pa niko ništa ne mora. Znaš, mislim, pogotovo evo sad smo kao zaštićene, sad možeš da izbaciš muškarca iz kuće iako nije tvoja kuća. Znači, možeš šta hoćeš, a one i dalje trpe.
Ne pričam o malim seoskim sredinama, ne pričam, znam da je tamo teško, znam da je tamo ovako i onako, ali u Beogradu i ako si ovde rođena, nemoj da mi pričaš priče. Mislim, ono što sam ja sve preživela, znači, mi govori da možeš sama i moraš sama i to je to. Jer u principu na kraju i ostajemo sami, zar ne? Tako da, ako nećeš zarad nečega, ako to nije zarad, onda ti trpi batine i trpi da ti ne znam šta radi, kako, mislim, razumeš. A, znaš, mislim, ne mogu ni da se poredim zato što sam stvarno taj fajter od malena sama. Znaš, ja sam samo molila Boga preživim, tako sam živela. Da preživim i da se izborim, razumeš, da preživim, pa posle prežive deca, pa ono, tako da sam, znaš, i nikad nisam imala neki kao ja podršku oslonac, mislim, ja pitam za pomoć, ja nikad ne idem ja kod nekih tamo pored, ja odmah idem ono što mi treba, kod tog glavnog da pitam, to i to mi treba, može, ne može, nemam ja šta preko nekog da nešto pitam i završavam, ili da bi nešto ja učinila ovome da ovaj meni čini, nemaš ti šta meni da činiš, idem ja direktno da pitam. Tako da, taj, šta smo u stvari počeli? Žene. Žene, da, žene, ne mogu, imaš i ovo i ono, mislim, situacije su različite, ali ovo što se sada po novinama provlači, što mi, što mi pravimo neku vrstu popularnosti, ne znam, ajde da ne počnem sad pevačice, glumice, ove one javne ličnosti, manekinke, sve hoće neku slavu naspram, na osnovu toga da ih je neko tuko. Mislim, mene bi prvo bilo sramota to da prijavljujem, a drugo, ja bi se prvo pitala, jer postoje okolo svedoci koji svedoču u korist tog nekog čoveka, koji poznaju tebe, mene, evo da uzmem sebe za primer, znaju kakva sam. Onda, znači, ne mogu ja da optužim nekog drugog ako oni znaju kakva sam ja žena. I onda mislim da se tu više sada počelo je to, ne da se priča o tome, to je u redu i to je uvek bilo u redu. Evo, postoji scena u Rekvijumu gde, to sam inače bila ja, kad kažem ocu, ajde stojim na vratima, ubi me. I to je zaista istina i njegov prijatelj me spašao i kaže beži i beži, on pijan ustaje da me ubije. Ja sam tu stavila drugu sestru da je. Ali ja i dalje stojim. Ja kažem dobro, to je to, ili je kraj, ili ti, ili ja. Znači nema trećeg. Razumeš? E to ti je ta neka hrabrost. Nisam ja to stavila, ovaj roman nije napisan patetično, pa da ti sad kao jadan, nego te boli želudac, razumeš, a smeješ se sve vreme. Tako da, te žene koje će to kao poznate i javne da iznose, ti vidiš s kim si se upetljala. Nemoj mi reći da nisi znala da se taj čovek pio. Nemoj mi reći da se nije drogirao kad je počeo s tome. Znači, nemoj mi reći da nije bio ludi pre tebe. Nemoj mi reći, znaš, da nisi ti videla kako će se on ponašati, nemoj mu rađati 16 dece. Ja sam uvijek moju mamu pitala kako možda rodiš 5 dece čovjeku koji pije. Znači, ja sam bila ovolišna. Ja sam to znala. E, zato ja, kad mogu da kažem mojoj mami u 5 godina, 6 godina, mogu da kažem i svakoj toj ženi. Nemoj mi reći da nisi videla s kim imaš posla. I da nisi čula pre toga. Jer on je morao biti takav i pre tebe. Nije sam takav, ili si mu ti nešto uradila. Nešto je tako bilo. Znači, uvek postoje dve istine. Znaš, uvek postoje dve istine. Zato ja moje drugarice ne slušam kad mi pričaju prvo o ljubavi. Pa ono kažem, slušaj da ti kažem, jel si se rastavila, to. Doviđenja, prijatno. Nemoj da mi ga pljuješ jer smo ga dojuče volele. Ne mogu da ga ne volim sada. Ostajem ti drugarica, prijatelj. Ali nemoj mi pričati sada da je on nakaz, a ti si super, jer svi znamo i da si ti nakaz. Mislim, u nekim situacijama. I da sam ja nakaza i da svako od nas može da probudi nakaz u sebi. Tako da uvek postoje dve strane, a ovo što se sada radi, za mene je veća sramota nego ono što smo mi gledali kao ono, plave keve idu po čubrstvikama, što imaš i dan danas. To je, mislim, to su stane, pa to je, mislim, bilo selo, to je i dan dana selo, razumeš? Mislim, to su scene koje ti, mi smo odrastale s takvim
očevima, muškarcima, razumeš? Tako da je meni sad smešno, on te kao čušne, ti ideš da ga prijaviš, a ti izgrabala ga, izlupala mu auto i ne znam šta, razumeš? Da. Neke stvari, mislim, ne ide. Naravno da nije to smešno, naravno postoji i ova druga strana. Ali to su onda one mračne priče koje imamo, koje gledamo u nekim drugim emisijama. Mm-hmm. Znaš? Jasno. A ovo sa popularnim, mislim da ti pada, da ako tebe jedino može da iščupa, ako ćeš postati slavna tako što ću ja ispričati da će da me neko isprebijao i da ću ja dobiti više uloga zbog toga i da me je silovao, ne znam šta ću naučiti onda svoje dete. Neću pričam o vrednostima, zato što vrednosti nikad nisu ni postojale. Uvek ništa se ne menja osim našeg, osim modnih detalja. Ništa se nije promenilo od ne znam kog veka, niti će se promeniti u muško-ženskim odnosima. To je to. Razumeš? Dok ne pusti. Jedino što su oni sad malo popustili digni ruke, što su prešli više u gej populaciju jer ne mogu više se bore sa ženama. I što? Pa ne, jeste, tako je. Znaš, nekad se zna, zato sam ja moju ćerku naučila nekim drugim stvarima, da malo nekad prećuti ono što ja nisam znala, da nekad malo u jednom prilikom ja krećem na promociju knjige i ja njoj svašta kažem ovo, ono, onda čuti, gledam. Ja zovem telefonom i kažem, kako ti meni čutiš? Jo, ženo, po koliko ponedljak mi trebaš, treba dir na rođendan, trebaju mi pare. Znaš, ona mudro, je tu da. Mudrost savlada i ja počnem se smejem, ali ona je puna duha. Mm-hmm. Ali onako kroz zezanje mi kaže, u stvari to je istina. Ona meni kaže tako da se ja nas, mislim da to meni bude milo, stvari, pogledaj kako je pokvarena. Ne, u stvari, stvari je mudra, sad će da odšuti, šta je ono, ja ću da se lepo fino izvičem. Gleda me belo, dobro, čao, idi na promociju, dođi posle raspoložena kući u ponedeljak, ti meni već trebaš. E, ipak nekad, to što ćemo mi lajati... Da, treba biti mudra. Treba, znaš, mislim, eto, ne mogu da se pohvalim da sam sačuvala, ako sam se udala u 29. godini prvi put i želala sam zaista da sačuvam porodicu, ja sam se rastala samo zbog toga što nije hteo da radi moj muž, znači divan čovek i otac i šta ja znam. Ali eto, glumci su to su glumci, šalim se. Tako da, sigurno se ne bih, dobro, Boban je ono imao godinu, onda sam ja kad hađeš kad se udem pa idem s tobom, pa idem s dana. Tako da sam ja to i malo odlagala. Tako da bih verovatno i ostala u tom braku da nije takva situacija, a posle toga više nisam ni... Razmišljala. Ne, ovo sam znala jer ćer je bio u Nišu, ja ovde, tako da je to bilo onako, kako da ti kažem, Andreja nije ni imala neki kontakt. Sa njim, mislim, sve je okej, ali nije imala neki kontakt. E sad je već velika i onda je druga situacija. Tako je. Da ne propustim da spomenem humanitarni rad. Kako si ti uopšte došla na ideju da počneš da radiš sa decom obolelom od raka? Pa nije ideja. Ja mislim, imam dečiji frizerski salon Petar Pan od 97. godine. Nisam ja to želala, već me pozvala žena iz Nurdora. U jednom trenutku zvala je salone, hitno je bilo potrebno dete pred hemoterapiju da se ošiša u Zvečanskoj, zato što sam radila iz Zvečansku mnogo pre toga. Klinika? Tiršova. I ja sam rekla samo ako imate nekog da pošaljete, jer ne mogu ostavim salon prazan, nema nikog da mi ostane, a pritom sam se nešto bilo ušinula. Znači dok ja dođem sa jedno peške polako do Tiršove, dete mora da uđe, ona je rekla šaljemo odmah auto. I oni su poslali nekoga i ja sam ušla u bolnicu sa mašinicom, sam žensko dete, malu bebicu šišala skroz kratko. I to je bilo to prvo iskustvo, jer ja sam pitala kako bre niko nema da, ona žena je rekla pa neće niko time da se bavi. Ja sam već radila decu s posebnim potrebama i znala sam da je to problem i malo je veći problem, a inače je teško raditi i šišati decu, mislim. Da. Deca plaču pa se, to ti treba veliko iskustvo, ali ovo nisam uopšte očekivala da ću početi da radim. Tako da sam
onda ukapirala, čekaj, ovu decu neće niko da žiže zato što misli da će da obori od raka ili šta. Mi smo toliko kao, ne znam, mislim, toliko smo kao moderni, a ovamo smo nešto, budi bok s nama. I onda sam ja rekla da ćemo, znači da mi šalju tu decu, pošto postoje te kuće. Sad ne znam, pošto je korona, kako sad to funkcioniš. Inače, deca koje dođu iz unutrašnjosti smeštaju se u te kuće. Mm-hmm. Naprimjer, ovdje u Vukice Mitrović, pa ne znam vam ono. I pre nego što počnem da im opada kosa kad rade terapiju, neka se deca ne operišu, nego prosto samo hemoterapija, onda možemo da ošišamo neka kraća frizurica pre nego što počne to sve da opada, da ne dožive odjednom taj stres, mm-hmm. jer to su devojčice koje imaju 5, 6, 7 godina, mislim, već su svesne svega i ti vidiš da su zaista, onako, mislim, žao im je i što su žive, mislim, to su očigledno i ogromni bolovi i šta ja znam. I tako da sam to počela da radim i da sarađujem, onda me je zvao, pošto neko da za onaj tiket humanitarni, pa sam igrala kao fudbal i onda sam donirala i za kuću, uh-huh. ali sam već sa njima sarađivala. Dobila sam na tom tiketu, ne znam ni ja kako. I onda sam sarađivala Mozart kladionice, nešto su imali uh-huh. kao javne ličnosti, pa kao imaju, znaš, pa doniraš. I onda sam šišala, mislim, i sad naravno, kad se neko javi, ja to radim, mislim, nije nikakav problem. Nije to sad neki humanitarni rad, to je jednostavno neka, mislim, moraš da pomogneš u nevolji, šta da je rat, šta bismo radili. Tako meni kad kažu kako si dete, pa čekaj, u ratu su onolike žene, ljudi ginuli, pa uzmu tuđu decu, pa odgajaju kao da su njihova, kakve to veze ima, mislim, čije dete. Jednostavno, ja na to gledam tako, ne znam, mislim, ja znam mm-hmm. da je sada drugačije razmišljanje, ali trebalo bi da se zamislimo u stvari, mislim, da je dete čovjek za sebe, da ono i nije tvoje, Bog ti ga je poslao, yes. I hvala Bogu, ima žena koje ne mogu da imaju, ali to je u stvari, ti kad ga gledaš, pa nekad te nervira, nekad bi ga udavila, nekad bi, ti vidiš da ti nisi to tako baš zamišljala i neka ti nešto kaže pa te ujede i ti vidiš da je to ličnost za sebe. Mm-hmm. Tako da to, ja sam rodila Andreju na carski rez, onda već sam imala Bobana i kad sam Andreja rodila, ja bukvalno nisam imala sad osjećaj neki kao da više volim Andreju nego, i tu sam ukapirala da to mm-hmm. je u stvari sve, znači negde u glavi, da ti moraš da prelomiš da jesam ja nju urodila, ali i njega sam. Da, i on je tvoj. Me pitao Gliga kao koga više voliš. Ja kažem, Bože, ovo ni ne poznajem. Tek se rodilo. Kako mogu? Boba već 12 godina, koga više volim? Aj, mm-hmm. pitaj me sad, mislim, glupo. I to je bila onako anegdota koja je, ali negde posle kad razmišljaš, mm-hmm. Sad preko puta salona se otvorio kafić Zvuci srca, izgleda se javnosti su skoro bili. Da. Bila je koleginica. I opet sam ja davala, jer tu sam od početka i sa njima sarađujem. I ja svaku moju mušteriju pošaljem tamo da čeka i da vidi koja hoće da sedne. Samo da vidi tu decu koja rade, koliko je tu, koliko je važno. Jedan otac je izašao i rekao, meni se sada život promenio. Žena mu je nešto bila besna, ovaj mali je plakao dok se šišao, zdrav, prav, sve. On je samo rekao, hvala ti što si me ovdje poslala. Mm-hmm. Ja rekao, trebali biste i suprugu da odvedete. Jer žena je, mislim, ono, ja najviše problema imam s roditeljima. I ona kaže, hoću, divni ste i ne znam šta. Njemu se, verovatno, muškarcima to drugačije. Kad je on to video, kad je video to djecu, on je samo koveli, hvala ti Bože. Mislim, ono što realno svi mi pomislimo. Tako je. Razumeš? Mislim, to je istina. Niko od nas ne bi rekao, jo, ja bi voleo. Ali ja kad tu decu sada gledam, oni mene, mislim, obožavaju, ja njih obožavam, ja sam se s njima srodila. Ja gledam koliko mi svi smo s posebnim potrebama, koliko stvari ja radim, koje oni rade, pričam sama sa sobom, ne znam, milion stvari. Naravno da je drugačije, ali onda tražiš u njima taj neki, mislim, tebi ne može ništa više da bude teško, ni ti možeš da plačeš kad uđeš i vidiš ih. Na, yes, tako da,
nema tu humanitarnog rada, nema tu nekog veličanja, znaš, meni je muka više od televizije, pa kad ih gledam, pa jao, ja sam, mislim, daj više, mislim, ili kad slikaju one etikete, pa aj slikaj, molim te, da si uplatila, znaš, aj slikaj da si uplatila, nema mi izbacuješ uplatite, nego izbaci tiket da si, ono, poruku, da, pomoć, da. Da si uplatila pomoć, a ne, ajde, pomozite, znaš, mislim, muka me od te naše, ovaj, kao, našeg žrtvovanja, a nigde žrtve i samo pričamo o tome, a mislim, vrlo malo se to radi i to je... To sad sve kada ovako razgovaramo ti i ja, meni se nameće pitanje od svog tog tvog životnog stava. Da. Šta te je ulica naučila? Pod navodnicima, naravno, sve, ulica. Sve, sve. Mnogo sam bila na ulici, sam bežala na ulicu i u crkvu. Sve me naučila ulica. Veruj mi, ono kao i tu odanost, što sam ti rekao, i tu lojalno, to da ne izdaš, da ne ostaviš nekog, nadaj Bože, bolesnog, da... Znaš, možeš ti da se posvađaš, možeš ti sve, ali ne možeš da ostaviš prijatelja, ne možeš šta god da uradi, ne smeš da ga napustiš. Možeš da mu kažeš, možeš da mu, znaš, mislim, to da ne ideš za drogom, da ne ideš za tim nekim prljavim stvarima. Mene to naučila ulica, mene to nije naučila škola, mene to nije naučila kuća. Moja mama je mene pustila da ja to vidim. Ja sam pustila moju Andreju da ona to vidi. Ne znajući, niko se nije nadao, ja sam, ono, moje dete nije prespavalo do ne znam koje godine kod babe ili nešto, non stop smo bile zajedno. I ovaj, nije se niko nadao da ću da je pustim. Ja sam tačno osjetila kad ću da to uradim. Znaš, tako da ulica te nauči i videla sam na njoj da je iste stvari, ona je meni pričala, ja sam njoj ono, ali da je iste stvari naučila Bobana isto. Boban mi je jednom završio na ovaj, ono, da prenoći u zatvoru i moja mama izvadi ga. Ja kažem, molim, Bože, koji muškarac nije prespavao u stanici, da nije muškarac. I ona kaže, ti nisi normalna, pošto sam ja poznavala te u Vračaru. I ja rekao, ne, prespavaće. I ja sutra zovem i kao, ne, donela sam, ja mislim, neko ćebe ili nešto, ne mogu da se setim, jer sam ja sutra došla s ćebet. I ja rekao, 24 sata imaju pravo da ga drže. Pritom nije ništa uradio, bio je u tom društvu. I ja ulazim u stanicu i rekao, aj, pusti mi dete. Kao si zajebana. Rekao, slušaj da ti kažem. Rekao, 24 sata je. Prošlo 24 sata. A ja sam zvala načelnika. I oni su već znali, znali su i kad je Boban bio mali, jer i Centar za socijalni rad me je pratio i sve. Jer, mislim, ne možeš ti da uzmeš dete i da tako, ali 90. su, eto, meni tu pomogle. Da, mogle se progledali, dolazili su mi. Oni išli na treninge u školu i šta ja znam, znaš, pa oni su mene pratili i neka su. Išu, mislim, na sve moguće aktivnosti. Tako da su me znali i oni kao, a kao majka, ja kažem, sad ćeš da ga pustiš. On je izašao i zagrlio me, počeo plače. I ja čutim i kažem, sledeći put, kad budeš ovde završio, nema ti više vađanja, nego ću te ostavim ovde. I on je znao, jer ja znam i ovog, i onog, i ovog, i onog. Znaš, ja ću ti pomoći, ali ili ćeš tu. Više nikada nije otišao da se uopšte druži sa tim ljudima, niti se pojavio tu na Vračaru. Jednostavno je otišao na svojim... Ali, da to nisam pustila, razumeš, da tu noć nije, pritom to nisu oni njega tukli, niti šta, on je samo vjerojatno bilo ladno u stanici, šta ja znam. Znaš, mislim, možda mi ćeš tu u buvaru, s pijandurama ili otkud znam, nemam pojma. Ali se plašila, na primjer, da će ga tući? Ne. Ne? Ne, znala sam da neće. Mislim, šta ću? Kako da ti kažem, ja sam tu, moraš da preživiš i to ti. Znaš, onda kad rodila sam, pa je on krenuo kao nešto, pa neće ovo, pa neće ono. Ja sam jednom trenutku rekla, ili ćeš da ideš da radiš, ili imaš sestru, nema. 2008. ono, Andreja 4 godine, ono, kad smo svi bili, katastrofa ili čao, dečko ne može više, shvataš? I on je otišao od kafića do kafića da moli za posao, ljudi su se krstili. I dobio je posao i, mislim, počeo da radi, obožavaju ga, svi klubovi ga traže, ide u Hrvatsku da radi na... Mislim, on je to sve sam uradio posle, ali da nisam to uradila, šta bi?
Ja to kad kažem, mislim, sada roditeljima, Andreja je krenula u školu autobusom sama, 8 godina imala, ja sam se razbolela. Ja sam jednostavno tako nju vaspitala, sine, ako mene sutra ne bude, to ti je i to ti je. Moraš da ideš tim putem. I onda sam polako puštala, jer ne možeš, kako da ne pustiš dete, pa mora da zna da se kreće po gradu, ne može samo kolima da odvezi, doveze, i šta, kad izađe na ulicu, šta će biti. Znaš, jednostavno sam znala da moram to. Nema tu, plašila se. Naravno da sam se plašila. Ali pobedi strah. U Bibliji 365 puta piše ne boj se. Da. I onda to me negde vodi. Mislim, ja imam malo strahova, ali naravno to mi je najveći. Uvijek kad pomislim nešto loše da uradim, to mi je. Mm-hmm. Znaš, možda bi ja nešto loše uradila, ali neću, bojim se da se njima nešto ne desi. I to me, u stvari, mm-hmm. to je ono najjače. Znaš, kad neko kaže, morao sam da ukradem za decu, ili morao sam to da se učlanim, ili morao sam ovo zbog dece, to je nešto kod mene bi robio do veka. Reći, ja sam to uradio zbog sebe, ja sam to uradio da bih bio tu gde jesam, da bi imao bolji status, da bi imao više love, da bi, znaš, mislim, kad mi lekar kaže, ja sam morao da uzmem mobilni telefon da bi dao ćerki. Si normalan čoveč, to se desilo recimo u Nišu, znam taj slučaj. Si normalan da bi ti ćerka imala novi telefon, ti si obrukao svoju struku, ti si obrukao sebe i dete, mislim, idi ukradi ga u prodavnici. Molim te, ali nemoj da uzmeš od pacijenta. Pa ili nije tako? Yeah. Mislim, razumeš? Tako da uvek me, to je taj strah koji imam. Ovako ja nemam neke strahove. Mislim, uradila sam toliko toga da... kao, neću da kažem, ne moram više ni da budem tu. Ne bez kažem, života u jednom. Bukvalno, ono... Nije da sam se umorila, ali nekako sam se smirila. Znaš, ja bi sad, na primjer, oko Kvindog kruga radila mnogo više. Ne, ja sad puštam da, kao, znaš, da to sve radi samo. I neke stvari se same otvaraju, prosto da ne poveruješ kako je tako. Koliko sam se za ove, znaš, Ali uh-huh. neke stvari pustiš da budu mirne uh-huh. i da znaš gde si, jednostavno sad znam gde sam, znam šta hoću, šta neću. I neka živi taj kvintni krug, živeći i posle mene. Mi smo se lepo ispričale. Da, priču. Hvala tebi puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Biće ih još, nadam se. Da će Bog. A bila je ovo Lidija Ćirić, bez dlake na jeziku. Hvala još jednom. Hvala.